Hvala Lini se stavila. I to je Zrinka Šutov. Ne, to je Antonija. U pet. Bravo, kapetane. Trnaest bez dva za Olimpik. Malo više. Koja panika, s jedne druge strane. Četrnaest bez tri. Trener ništa ne poduzima. Ne zove ni timeout, ni napeto je. Ta žuta linija. I u terenu. Đurđe Perković. Đurđe Perković, to je njena lopta. Kaj bonda? Što nisi primjela? 24-17. Bila njena lopta, ono što je palo. To će odlučiti gledatelji. Imat ćemo internetsko glasovanje. Je to bila treneru? Je to moja treneru? Ne, nije to bila moja. To je bilo bloka. To nije bilo. Ha? Onda je bilo tvoja. Ako dakle, ne, bilo je bloka. Vidit ćemo. Vidite.
Gotovo? Gotovo je.